Nastavljamo dalje ovog jutra sa nama. Milan Krkobe, biće ministar za brigu o selu. Dobro jutro i dobro nam došli. Došli ste nam sa lepim vestima, je li tako? Dobro jutro i bolje vas našao. Uvek rado viđen gost. Evo, imate nam lepe vesti. Vlada Republike Srbije upravo na predlog vašeg ministarstva usvojila i neke nove programe za 2022. godinu. O kojim programima se tačno radi? Srbija je lepa i zaslužuje lepe vesti, jel? Slažemo se oko toga. Dosta ove užasne vesti. Ja kad ovo vidim, ove naslovne strane... Ja vam dođem ovde kao sveženje. Ma daj, malo da provetrimo situaciju. Tako je, tako je. Evo, sedma žrtva, ubistvo, ne polako. Sve crna hronika. E sad, šta ćemo da radimo? Evo, brzo smo delovali, usvojena su tri programa. Nastavljamo sa kućama. Kuće su kit. Kuće su ono što je... Koliko se ljudi javljaju? Pa... Javljaju se toliko da ne možemo više telefonom da odgovorimo. Idu neki serijali, idu tekstovi, ide sve to, to je krenulo. Ovo je sad zaista. Da li se neko naselio u neku kuću? Izuzetno. Do sad, evo, za 3-4 meseca prošle godine, 651 porodica je dobila krov nad glavom. Imali smo oko 1000 zahteva. Sad nastavljamo, znači, obezbedili smo 500 miliona, uskoro... A ljudi i nude kuće, to su i napuštene kuće. Za nekoliko dana kreće javni poziv i znači svi oni imaju pravo sada da konkurišu. Sistem je jednostavan, sukcesivno. Kako koja prijava bude stizala, mi ćemo je razmatrati i ljudi dobiju. Idemo dok ne potrošimo novac, a imamo obećanje i stav predsednika Republike Aleksandra Vučića, to je izuzetno bitno ovde, koliko bude tih zahteva i koliko bude stvarno realno interesovanje, koliko će država Srbija biti spremna da izdvaja novca. A ko se najviše javlja? Da li mladi bračni parovi, poljoprivrednici, samohrani roditelji? Evo i mnogi obrazovni ljudi, arhitekte, zubari, idu na selo. Onda neki IT, digitalni nomadi, naseljavaju se, mogu iz te kuće da rade po celom svetu. Ima ih iz različitih profesija. Ali kad govorimo ko se javlja uzrast, javljaju se i maloletni. To je kuriozitet. Kako, da pobegu od roditelja? Čega, da beže od roditelja? Upravo, pa to je dobro, nije loše. Znači, nisu zadovoljni ovim ili onim. Beže od roditelja. Snažan je motiv da su samostale ljudi. To moramo da prihvatimo. Pa bolje da idu u te kuće, a ne u podzemlje. I u klubove. I u krug dvojke. Zašto? Ne možemo, znači, moraju da sačekaju punoletstvo. Znači, prošle godine u ovih 600... Da sam neka vlast, ja bih maloletnima dao. Evo, tvoj predlog, vidjet ćemo da li će ga prihvatiti. Evo, ja predlažem, ima maloletnici da. Kažem, prošle godine je 30, nešto preko 30 godina. Stavili smo mi u konkursu i ponovo će biti u konkursu sad ljudi ovo dobro da čuju jer su ozbiljni, žele da konkurišu, stvarno žele, izuzetan je broj u pitanju. Stavili smo 45 godina, ali prosek javljanja i oni koji su to dobili je 30 godina. Znači, mlađi ljudi su hrabriji, odlučniji da krenu u nešto što se zove neizvesnost. Stariji kritikuju. Oni su ovde za ovakve emisije. Ovo ne valja, ovo ne valja, ovo ću da popravim, šta ćemo da učinimo, ovo je kriv. A kad treba da se krene istinski, da se negde živi, da se negde radi, to neko uradi neko drugi. I zato mlada generacija prednjači. To je prvi program. Drugi program koji je već gotov, spreman, to su takozvani regulisanje prevoza. Ljudi moraju da se prevezu od sela do sela, od sela do opštine, da dobiju medicinsku uslugu. Neka su postale linije, jer postoje i sada. Jer se obnavljaju te linije. Mnoge autobuse su ukinute. Postojao i SFRJ, je li tako? Postojao i socijalizam. Postojale su preduzeća koje su išle i vozila. Ali, nažalost, tog socijalizma za nekog, nažalost, za nekog, Boga mi i nije. Privatnik danas nema ekonomsku računicu da vozi dva ili tri putnika na nekoj razdaljini. Govorimo o devastiranim opštinama iz ove četvrte grupe, brdsko-planinskim, znači hoćemo da imamo organizovan prevoz. Evo, ja mislim da vi možda niste ni znali za ovo, ali nisam ni ja znala, ali nema veze. Imamo pitanje gledalca. Uvek mi ovdje imamo pitanja. Iznenađenje. Pa to intrigira. Evo, imamo pitanje. Kod Marića se ljudi uključuju i to je... Halo, dobro jutro, koja je sa nama? Dobro jutro. Pozdrav svima, poslovnom gospodinu ministru Krkobabiću. Ja sam Ivan Ivanović iz Humanitarne organizacije Put istine život.
svaka vam čast, gospodine ministre Krkobabiću. Vi ste za godinu dana dodatno kuće na selu učinili mnogo više nego mi za više decenija. Zahvaljujući vama, jedna porodica u Vojvodini više ne živi u hladnjači, upravo oni sada žive u kući. Ja sam zaista srećan što smo uspeli da ih srećno udomimo, ali zanima me kada će novi konkurs za popunu sreći kuće, jer imam jednu porodicu sa 13 dece i jednu sa 4. Svi ne strpljivo čekaju da se usele i imaju svoj dom. Gospodine ministre Krkobabiću, hvala vam na svemu i želim da zaista ovaj program i dalje nastavi, jer tokom ovog programa mnogima pomožemo i svakam čast živjela i živjela Srbija. Hvala vam puno. To možda bude treći danas domaćin, jel? Postavio je pravo pitanje, indirektno, broj dece. Imamo porodice sa 5, 4, 3 dece. Sad čujemo ovo da je 13, ali kažem, do sad je zbrinuto. Evo, konkurs ide, uskoro, javite se, kuća je vaša. A da li se upravo tako i rangira? Rang lista je... Da li neko ima prednost koji ima više ili manje dece? Rang lista je jednostavna. Znači, ako ispunjava uslove, kako koja po redu dođe, tako se rešava. Znači, ne skupljamo ih, pa onda neko odlučuje sa strane, pa urgira, pa nema ništa. A za koje su seoske kuće više? Po redu se zavode i kako stižu. Rektor Beogradskog univerziteta Đokić je na čelu, inače arhitekta te komisije, vrlo odgovorni ljudi, znači, gledaju i odobravaju. A da li su više zainteresovani za Vojvodinu, za koje seoske kuće ili za možda centralnu Srbiju? Veliko interesovanje za Vojvodinu. Vojvodina je urbana, manje više, to je tu sve sređeno. Ali ima i velikog interesovanja dole u Srbiji. Kako vreme prolazi, sad se Srbija polako zahuktava. Tamo imamo problem, jedan oko upisa tih nepokretnosti. To malo kasnije u Srbiji. Ovo će biti i način da ljudi malo krenu da sređuju te papire, da upišu te nepokretnosti. Znači, od Pirota, Trstenika, da ne nabrajam, širom Srbije, znači 651 kuća je useljena. I interesantna stvar, 134 porodice iz gradova, to je nevjerojatan podatak, su otišle da žive u selo Srbije. Evo, to je čist vazduh, to je potpuna promena. Pa dobro, to je idila, sad, što vi gospodine Mariću kažete. To je idilično, to je usputna nostalgija, selo je fenomenalno. Ne, ti ljudi su živjeli... A mora i da se radi. Ti ljudi su živjeli u prigradskim naseljima, u postanarskim odnosima. Nikad ne bi dobili krov nad glavom. Sad, prvi put, to su presrećni ljudi, dobili su svoj krov nad glavom, 134. Ima ih puno u prigradskim naseljima koji žele da odu i ovo će biti šansa, a to su i radno aktivni ljudi da ta sela pokrenu. Evo imamo još jedno pitanje. Halo, dobro jutro, ko je sa nama? Dobro jutro. Na vezi je Marko Lazarević iz Kruševca. Prvo bih hteo da pozdravim gospodina ministra Krkobabića i da pohvalim njegovo zalaganje za povratak mladih na selu. I ovo je prvi put da je praćeno konkretnim merama i podrške mladim. Imao bih dva pitanja za gospodina ministra. Ja i partnerka živimo u vanbračnoj zajednici i imamo registrovano poljoprivredno domaćinstvo, bavimo se preradom i proizvodnjom domaće zimnice, slatka, džemova, sokova, da ne nabrajam dalje. Zanima me da li mi kao vanbračna zajednica možemo da učestvujemo na konkursu i zanima me da li će ministarstvo nekim dodatnim merama podržati, jer nije samo kuća uslov za život na selu, nego i ulaganje u neku opremu za proširivanje proizvodnje kojim se trenutno bavimo. Eto, to su ta dva pitanja. Još jedno hvala puno gospodinu ministru za angažovanje, za povratak mladih na selo i za to što misli na nas i što misli na selo Srbije. Hvala. Znači, odgovor na prvi deo pitanja, vanbračna zajednica potpuno ima isto pravo, ali uslov, jedan od uslova je da ti ljudi nemaju kuću, nemaju imovinu, znači, to je osnovno. E sad, pravo pitanje je pokretanje privredne aktivnosti. Jedan od programa koji će isto ići u ovoj godini, to je pomoć tim ljudima. Biće to subvencije, bespovratna sredstva, znači za pokretanje starih zanata, novih zanata, malih porodičnih preduzeća. Hajde, jedna interesantna stvar. Za obnovu, Mariću, ovo čuj, ovo je izuzetno bitno. Vodenica. Potočara, ima ih i tekako interesovanje. Znači, ići ćemo sa jednim posebnim programom za obnovu tih vodenica. Znači, dobiješ malu vodenicu, nađeš je, imaš potok, sređuješ. Mogu ti reći da ima preko 100 već u napred zahteva ljudi koji se interesuju. To su aktivno stanje. Pa ne, treba ih obnoviti.
I mi ćemo pomoći sredstvima i mislim da je to jedna od izuzetno bitnih stvari, ne samo toliko privrednih, nego upravo očuvanja tog... Evo vidimo neke kuće, pa to su gotovo vile, ima svega. Ima, evo divna dvorišta, balkoni. Evo sad recimo ova kuća, bio sam u tim kućama, neke vrede suštinski, ti ljudi su tu ulagali preko 100.000 evra. Uloženo u izgradnju. Uloženo, pa kad pogledaš, kad kreneš nešto sam da radiš onda... Ali to su bile prazne kuće, to su propadale. To... Pa, dobar deo... To su velika imanja. Jedan od snažnijih motiva tih ljudi koji reše da prodaju nije samo taj novac što će dobiti, nego da ta kuća ostane. Da se sačuva, da u njoj neko živi. Inače bi se vremenom sama obrušila. Evo, ostalo nam još malo vremena do kraja. Ono što interesuje sve... Samo da dovršimo ovo treći program, to je Miholjski susreti koji moraju da idu, jer seljani Srbije to zahtevaju. 100.000 se okupilo u skoro 900 i nešto sela. Znači, uskoro ide i taj. I evo, za sam kraj da nam nešto kažete našim penzionerima, pogotovo ženama koje žive na selu, da li mogu nešto u ovoj 2022. da očekuju kada su u pitanju socijalne penzije za koje ste se vi zalagali? Mi idemo u susret izborima, je li tako? Vi ste dobili ove uslove za izbore. Pa kaže, funkcioner mora da odeli to kad je funkcioner vlade, kad je političar, znači, e sad sam ja tu. Je ovo funkcionerska kampanja? E, ali ovo sad da... Još nije počela se. Nije, ali da ocenimo ovaj slučaj. Ja kao ministar za brigu o selu moram da brinem pre svega o poboljšanju kvaliteta života. Tu je u pitanju najveći broj žena, preko 65 godina koje nemaju nikakva primanja. Ali kao predsjednik PUPS-a, to je borba za socijalno odgovornu državu. Znači, to je naš zahtev da se uvede garantovana socijalna penzija, ne manja od 100 evra. Evo, naučili smo svi. Imamo još jedno pitanje i kraj. Dobro jutro, ko je sa nama? Dobro jutro, ovdje je Kosana. Dragi moji, vreme leti, pa je meni više od 65, a manje od 70 godina. Ceo život sam radila u kući na selu, odgajala dva sina i jednu ćerku. I sada, kada su mnogi penzioneri, ja sam, tako reći, niko i ništa, nemam ništa i nemam nikakvo primanje. Ministre Krnobaziću, za mene je jedini spas ta socijalna penzija koju vi predlažete, za mene su 100 evra kao 1000. Verujte mi, ministre, da ću... Nešto što, ne znam jeste čuli dobro, ja malo slabije čujem, jel? Da je niko i ništa. Ja, se tako ja imam te dopise gde kaže kad iziđe negde i oni kažu doktor, profesor, akademik, student, penzioner i onda gospođa sa 65 godina koja je ceo život negde radila, nosila domaćinstvo, nema šta da upiše. Ko je? E sad, da definišemo i to, da i ona konačno bude penzioner države Srbije, socijalni penzioner, i da dobije tu nadoknadu ne manje od 100 evra. Ima ih mnogo. I pred ovim pitanjem niko ne sme da ostane po strani. Znači, vi, mi, celokupna javnost mora da stane iza ovoga. Ja očekujem, to je moja poruka tim ljudima, iduće godine taj poštar to mora da donese. Zašto kažem poštar? Jer oni sigurno to ne mogu elektronski da dobiju. Hvala vam. Jeste, poštar ide do svake kuće. Jeste. Ide. Hvala vam puno.